Dobar dan svim gledaocima televizije Studio B. Moje ime je Vesna Nestorović i dobrodošli u emisiju Upoznajte nas bolje. Svakako i hvala i konstantno se zahvaljujem putem e-maila i moram stvarno da pohvalim sve one koji na e-mail Upoznajte nas bolje @studiob ovako aktivno učestvuju. Šta znači pitati i na koji način se jednostavno kada u tri reda predstavite vaš problem i mi onda možemo vama jako brzo javiti i poslati vam odgovore, će biti upravo tema u naredne dve emisije. Mislim da način na koji zapravo u gradu, u Beogradu, funkcionišu institucije, pristupačnost različitih prostora, objekata, pristupačnost, elektronska pristupačnost i sve veća mogućnost nas kao osoba s invaliditetom da učestvujemo u kreiranju različitih politika je doprinjela i tome da se ubrzaju različita rešavanja mnogobrojnih problema. Problema ima, ali ne bih da uvek pričamo samo o problemima i mnogo vam hvala za sve ono što jeste naveli, a da smo upravo u ovoj emisiji pokrenuli, rešili, a kada se govori u fizičkoj pristupačnosti. Način na koji zapravo pričamo u zadnje vreme, sve više i više, a to kad kažem u zadnje vreme, pa nije to samo ova godina, nije ovih 10 godina emisije, već 11, a nije mnogo godina osobe s invaliditetom kroz različite programe pričaju o onome šta su to osnovna ljudska prava. A onda kada se vratimo u to da vi sada upravo sedite, nedelja je, uživate prepodne, rešeni ste da sa nama podelite narednih pola sata i mi vam opet pričamo o onom osnovnom pravu svake osobe s invaliditetom da ostvari sva prava kao i vi, počnite da razmišljate o tome kako je danas počeo vaš dan. Ustali ste, otišli ste do kupatila, rešeni da odete do pijace, obližnjeg marketa, vratili ste se, planirate gde ćete sada dalje. I u vašoj porodici vlada ljubav, razumevanje i pažnja. Šta se dešava ako je obrnuto? Kako izgleda takav dan? I ko štiti u takvoj jednoj porodici ženu, pogotovo ako je sa invaliditetom? I kako izgleda takav jedan dan, nedelja, mesec i godina. Upravo zadnjih, ja ne znam koliko već, ali rekla bih da je ovo 17. godina rada organizacije Iz kruga. Da li ja to grešim? Lepojka Mitrovski sa nama. Dobar dan, Lepojka. Dobar dan, 17. 18. Jeste, 10. marta smo napunili punih 17 godina rada. I ušli u 18. I ušli u 18. Pa dobro, 17 godina rada. Tako čekaj, da Lepojka, 18. rođendan ćemo da proslavimo zajedno. Jeste. Lepojka, moram ja na početku da pitam šta se desi pa vas nema? Jedan malo duži period. Pa, kao što sami znate, trka, posao, jako puno aktivnosti, jako puno projekata. Ja sam i onako malo počela se bavim i većom politikom, odnosno kreiranjem pozitivne prakse i politike zajedno sa donosiocima odluka da utičemo na tu promenu upravo ovoga o čemu ste vi govorili, a to je da žene s invaliditetom imaju ljubav, pažnje i razumevanje, a ne nasilje, nezanemarivanje, nezlostavljanje i da imaju na osnovu čega da se pozovu da zaštite svoja ljudska prava. Možda bih ja sada rekla da kada neko posmatra evo nas dve i kaže pa dobro, evo Vesna Nestorović, novinarka, predsjednica Aikido udruženja Zatojići, Saveza udruženja Slepih slabovidih Srbije Beli štap, Lepojka Mitanovska koja je predsjednica gradske organizacije, pa predsjednica saveza, nije, pardon, mreže, organizacija koja stvarno u našoj zemlji, ipak kad kažemo savezi, to znači da smo se udružili, dok objasnimo asocijacije i ostalo već. I onda neko bi rekao, veoma ostvarene žene, veoma srećne, šta je sad njima, šta sad to treba? A koliko zapravo, samo na početak, da se vratimo u ono što jesmo nas dve, sa koliko problema i dalje nas dve idemo svaki dan i koje su to prve predrasude koje se isto jave po mom mišljenju i to je veliki problem. Da kada vas čovjek vidi ostvarenog, što se mislim, na osnovu 5 ili 10 osoba, smatraju da ne postoji ništa drugo. Naravno. I svi misle da sve osobe s invaliditetom i sve žene mogu ovo što možemo nas dve.
ali nažalost i ostali broj žena, mislim, volela bih znači, da... Da, i ono što mogu one aktivistkinje koje rade u drugim organizacijama. Ali nažalost ne mogu. Neke žene nisu toliko jake. Neki nemaju podršku porodice, neki prosto nemaju mogućnosti ni uslova da pokušaju nešto da promene ukoliko nemaju nekakvu vrstu podrške. I sami znate šta znači odlazak moj na posao ako nemam ko da mi pomogne da ustanem, da se obučem, da odem u toalet i da dođem, a kamoli kako je vama kada treba da dođete do autobusa pa ne znate ni broj. Niti bilo šta. Znači, to su neke elementarne stvari, to ljudi ne vide. Ali, nažalost, još uvek za žene s invaliditetom institucionalna podrška ne postoji. Jo, stvarno u momentu nabrajanja situacije ja sam išla slikom kroz sve to. Ja sam poželjela da danas mi zapravo otvorimo vrata onome što ćemo već negde, ja bih iskreno voljela da već negde u junu, julu mesecu, a pričat ćemo i tokom emisije, se pozabavimo tim direktnim realizacijama, aktivnosti koje će raditi vaša organizacija. Ali moram samo na početku još lepika, kada kažemo uspešna žena, pa dobro, bez razlike da li smo osobe sa invaliditetom ili ne, niko danas ne prašta uspeh. Ali moram da se vratim na ono što neizbežno je kada kažem politika, Gordana Rajkov. Isto kada kažem politika za mene, isto Lepojka, ne samo sad u ovome, ja se sećam kada je ošte počela priča o načinu kako da se stvori taj resurs za rad sa osobama sa invaliditetom. Mi smo skloni da brzo sve zaboravimo. Da, ali ja se stvarno sećam tada velikog učešća i angažovanja kako vašeg, tako Slađane Marković koja je vodila resor i znamo li smo mi tada da se ljutimo, da se raspravljamo, ali ta žena je, što naš narod kaže, znala ne do ovde da uvuče ruke u problem, nego do ramena i mnoge organizacije tad nisu razumele, a Boga mi, žestoko ste gurale. Navela sam Gordanu Rajkov, navela sam ono što su radili u Seranji. Bojim se da ako počnem da ću da preskočim i u manjim gradovima ima veoma uspešnih žena. Naravno. Mislim, manji gradovi od Beograda. Ali ono što mene zanima, to je kada ste počeli da razvijate mrežu. Dosta je teško. Teško je u Beogradu. Hajde da budemo iskrene. Ja sam preživjela nasilje, trebalo nam je 3 godine da ja počnem otvoreno da govorim. Da. Šta mi se desilo? I još nisam pokrenula to, a sad je već zastarelo, kaka mi se vrsta nasilja desila. Ali kako u manjem mestu, kako, šta reći? Ajde da pozovemo, imate organizacije, nemojte na kraju emisije, ajmo sada. Žene i dalje trpe nasilje, ajde da ih pozovemo. One i dalje trpe, one su i dalje izolovane, mi imamo organizaciju Nišu, Kragovicu, Novom Sadu i Beogradu. Mi imamo do duše najviše broj poziva u Beogradu. U Nišu skoro da i nema, iako funkcioniše svakog utorka i četvrtka od 10 do 14 časova. Žene ne prepoznaju nasilje. Još uvek? Još uvek. Još uvek je ta priča da ne postoji način izlaska iz toga. Iako je način izlaska zavisi od svake žene pojedinačno. Mi smo tu da podržimo, da pomognemo, da iskontaktiramo institucije, da napravimo bilo koji korak da ona ima pravo da živi bez tog nasilja i da nema pravo niko da je zlostavlja. Idemo toga samo na još jednu rečenicu, Lepika. Mislim da ne znam, ja stalno imam potrebu da to govorimo. Žene, pogotovo višestruko izolovane, prvo kao žena, pa još kao osoba s invaliditetom, pa ne da Bože ako je školovala i tad izolovana, a tek ako ne može da ostane izolovana. Ako nema, ako je romkinja također. Ali samo jedna rečenica, evo ulazimo i u program i u sve. Ja sam dobila e-mail devojke koja je molila anonimno da ostane i sve i rekla je, ja ne znam što da radim. Ako se obratim do zakazivanja samog mesta i zaposlene komšinice u instituciji sistema, saznaće se. A gde ću onda? Vidite, Cuko, mi imamo tu neku vrstu diskrecionog prava da reagujemo na anonimne pozive. Nama žena može da se javi, da kaže šta god, ne mora da ostavi ime, ne mora ništa.
mi možemo da u ime njeno pokrećemo bilo koje postupke. Ali je bitno osnažiti, bitno je pozvati telefon. Shvatiti da ima neko tu, da imate siguran prostor, da dođete, da popričate sa stručnim licem, sa konsultantkinjom, da imate advokata koji će da vam pomogne od početka do kraja postupka i to sve besplatno, mislim da je dobar resurs da može da se reaguje. Doneti su protokoli o postupanju u situaciji nasilja. Sad više nema mesec, dva i pet. Zna se tačno u kojim rokovima treba da postupa centar, policija, zdravstvena ustanova i sud. I mislim da je to jako važno da ohrabrimo žene, da nam se jave, a onda da vidimo zajedno kako ćemo iz toga da izađemo. A što radi, na primjer, evo ova devojka koja trpi nasilje, baš nasilje i seksualno i četiri vrste je u njenoj jednoj rečenici sam ja prepoznala zahvaljujući edukacijama koje rade sve vaše organizacije. Ali ona kaže, što je po mom mišljenju veoma veliki problem, ona kaže pa da, ja se neću predstaviti, ja neću dati svoje ime, ali znate, ta komšinica u Centru za socijalni rad zna ona broj telefona. Danas toko i piše lepo, svaki telefon ocrta se broj, saznaće se. Eto, tu je bilo bitno da još jedan put samo kažem, nemoj da zaboravite, sajt organizacije iz kruga, sva prava, odete kod drugarice na kafu ako ne želite da vide vaši u kući, da ste to pretraživali, uvek postoji mogućnost. Prvoj komšinici, obratite se, nas dve jesmo komšinice, tako da ja se mnogo puta susrećem sa onim što jesu. Ja to zovem otvorena vrata, jer mi ih i ne zatvaramo za rešavanje problematika. Naravno. Moram da podržim i da kažem i ostalim organizacijama civilnog društva, osoba sa invaliditetom, da sam beskrajno ljuta kao žena, kao osoba sa invaliditetom, kada postave se liste predloga projekata. I ko je malo, ako se negde vidi zaštita, organizacije predaju, pokreću, Boži, i kako više odobravaju, koje malo projekte, a da nema edukovanog kadra i da je to ono, pa ne znam, pa zvaćemo, pa vidit ćemo. I tako se rasipaju te priče. Iz takvih izvora, iz takvih projekata koji nisu licencirani, koji nisu akreditovani, upravo se dešavaju ovakve situacije. Molim vlasti u Beogradu, institucije sistema, pogotovo sekretarijate, da obrate pažnju ko od organizacija realizuje koju vrstu edukacije. Dakle, ne možemo da u svakoj organizaciji imamo pravnike koji sve poznaju, a pogotovo ovakvu temu. Naravno. Ono što kada kažemo sad stručnjaci u različitoj oblasti, ja presrećna. Ja ću ponovo imati priliku da budem sa kamerama direktno u onome što jeste donelo osmeh kako na lica svih angažovanih u organizaciji iz kruga u Beogradu, tako verujem i onih ljudi koji će imati priliku da učestvuju u obuci. Da ne bi ja sada kao i pogrešila, znam mnogo puta, ali zami da se izvinem i da kažem izvinite, lepojka, nisam naučila i dalje broj telefona kako ide. Ali šta će se dešavati? Kako je to? Znači, kada se bavite uslugama u sistemu socijalne zaštite, po zakonu je obavezna kontinuirana obuka. Mi imamo akreditovan program obuke za rad na SOS telefonu i devojčice naše, odnosno devojke koje imaju određenu visoku stručnu spremu, prošle su taj akreditovani program obuke, ali mi idemo i dalje na nove i nove mlade ljude. Desit će se dve stvari. Jedna je obuka mladih ljudi, to je iz sredstava naše organizacije, iz Kragovica, Niša, Novog Sada, iz Beograda, koji će moći da rade na našem SOS telefonu. I druga je kontinuirana obuka već postojećih konsultantkinja koje rade. To je jedan viši nivo koji u sebi sadrži sve ono što je jako važno, stručan je deo priče da bi mogli da radite sa korisnicima. Zato što mi ne samo da radimo na telefonu, to su vam SMS poruke, Skype komunikacije itd. I mora da postoji neka vrsta stručnog rada, a mi za tu vrstu imamo akreditovane programe. Evo sada je upravo Kairo na televiziji našoj dole. Išao je vaš sajt i brojevi telefona 30? 3440
344-8045, evo ni ja ga. Ne znam, ne znam. I režija će ponoviti Kajron u režiji, tako da hvala. Ne znam ni ja. Da, ja toliko telefona imam u glavi, evo i sad su mi rekli telefon, ali ne mogu, slušala sam, jako mi je bitno da čujem ono što jeste sve. Kada razgovaramo sa predstavnicima različitih resora u Ministarstvu rada, zapošljavanja i socijalne politike, ono što sada jeste radost i sve što su rezultati projekata kao podrška porodici, verujem da način na koji će se ova cela priča, govorimo o... Dobila sam pre par meseci jedno dva e-maila sa pitanjem, i to sam govorila ovde lepoj u emisiji, SOS telefon i pravna podrška i sve živo. Ali hajde sada kad projekat je sa nazivom... Znam šta treba da radim. Znam šta treba da radim. Dakle, verujući da će ona znati, verujući da mogu, i oni koji će dobijati te informacije, da će biti tu, na pravom mestu. Naravno. I u tom momentu, da li možemo ukratko, mi smo ovdje imali priliku da razgovaramo recimo i sa Oljom koja nam je pokazivala kako to izgleda, ali već ima, Boga mi, godina sigurno više od pet. Za sigurno više od pet, ali jel možemo samo ukratko onako da kažemo kako izgleda ta obuka? Šta je važno da oni koji rade? Pa, pre svega važno je da SOS telefon je savjetodavna konstrukcija. Znači, vi ne smete da dajete savjete. To je priča osnaživanja, podrške. Važno je slušati ženu. Ono što ona ima da kaže, svaki problem njen problem. I da je podržite u onim odlukama u kojima ona misli da treba i može da preduzme neke korake kako bi iz te situacije izašli. To upravo znači da se osjeća da nije sama, da ima nekog ko je tu stručan, ko može da joj pomogne, a pritom donosi svoje odluke. Niko je ne nameće kao prijateljica. Ja bi to uradila tako ili ovo uradi ovako. Ne. Uloga konsultantkinje je da i žena izvuče njeno viđenje stvari, njen problem, njeno rješenje i da onda podrži da to rješenje realizuje u praksi. Naravno, tu imamo i stručni tim psihologa koji je kompleksnija priča emocionalnog diskursa, ali prosto na konsultantkinje je da proceni koji je to stepen rizika u momentu javljanja, da li će ona imati ponovljeno nasilje, šta treba da uradi ukoliko je akutna situacija tog trenutka kada se žena javlja, da li treba da pozove policiju, centar ili već koga. Znači, i ona to mora da zna. Ona mora prosto da zna te neke korake koje su relevantne kada se žena javlja. I na koji način sa njom treba da priča, naravno. Da. Ono što je nekako... Iz dana u dan imam utisak da mi koji vodimo organizacije, pogotovo osobe sa invaliditetom, verujem da se to dešava i u drugim organizacijama, malo pre u ovom delu izlaganja koji je jako bitan za osobe koje već jesu u nasilju, kažemo i da saslušamo i da ih razumemo i čujemo. Ja sam mnogo puta bila u prilici da u hodniku se susrećem sa devojkama, ženama, i nisu samo žene kod vas dolaze. Dolaze li muškarci, naravno. I muškarci, jeste. Ali zapravo i mladi. Međutim, imam utisak da kada pričamo o monitoringu ljudskih prava, uvek se pojavi šta sa tim pričama. Šta sa tim pričama. Ali onda sam počela da razmišljam mnogo pozitivnije. I zahvaljujem se u ime slepi, kao i ostali, koriste veliki broj lista, mailing lista, gde smo udruženi, razmenjujemo informacije. I obradovana sam da veći broj organizacija slepih prati u elektronskoj formi ono što jeste zapravo način na koji nam prosleđujete priče o ženama koje nisu tu u našoj zemlji, već u okruženju, u svetu i u načinima na koji su one uspešne žene. Priče o uspešnima imaju rezultantu. Ali, iskreno, iskreno lepo nam došao i najlepše prihvaćen
od ne samo žena. Ovo stoji u Sredačkoj 2 u onom prostoru galerije i lepo nestaje. Ja nikako da dođem do njega. Evo, prvi put. Da, prvi put. Do sad. Časopis Iskra. Ja se zahvaljujem i svim zaposlenim organizacijama iz kruga. Mi smo stvarno tamo uvek u tom jednom otvorenom momentu davanja informacija bez razlike u koju organizaciju se dolazi. U Sredačkoj broj 2 su 4 organizacije, tako da svi stojimo i pričamo, ali meni je jedan naslov dosta privukao pažnju. Ja bih voljela ovako da sada to mogu da listam, da vam prenesem impresije. Nemoj da brinete to što je ovako, imate svi na sajtu. Ovaj časopis je dostupan i slepima, molim vas, bez slanja mailova na tu temu. Ali jaka žena ne glumi žrtvu, ona stoji i bori se. I to je neki slogan gde ćemo da pozovemo žene da nam i u ovom trenutku, u ovom našem prvom jedinom magazinu Srbije koji se bavi ženama s invaliditetom, njihovim pričama, njihovim dobrim stvarima, njihovim aspiracijama da nam pomognu u tome, da ga zajedno kreiramo i da u stvari to bude njihov prostor. Joj, lepojka. Imamo intervjue sa uspješnim ženama. Ovo se prati, ali šta kažu? Pišu mailom, postavila bih, ja bih ostala u onom delu, sad bih radila cijelu jednu emisiju o tome, o tim pričama, normalno anonimnim, ali koje godine je izašla bila knjiga gde smo imali priliku da pišemo naše priče? Bog mi, ima toga jedno 6 godina. Ima 6 godina. Moglo bi da se to uradi ponovo? Jel da? Pa evo da pozovemo donatore da nam pomognu. Ajde, ajde. Evo i mi smo tu. Finansijski pa da uradimo lične priče žena. I da bude sa CD-om sada već pristupačno. Evo, javljamo se i kao organizacija slepih partnerski zovemo i druge organizacije, organizacije osoba sa različitim vrstama invaliditeta. To je bila božanstvena prilika. Moram priznati da baš sam se uželela. Mogla bih evo da malo i pišem i ja. Može. Da se malo vratim u pisane medije. Lepojka, sada već nekako je kraj emisije i ono što ja sa tugom uvek kažem, ne možemo stalno samo da pričamo o tome, jao divno, evo sve je pristupačno, ba toliko smo uložili, evo grad je dao kroz programe. Jeste. Kada posmatramo kako je ranije bilo, sada je stvarno urađeno. Ali nedovoljno. Ima još dosta priča. Iza nas postoji nekako uvek ona, pre par dana jedan email, moram priznati da me je rasplakao. Završila sam fakultet, znate već kako je boriti se za pristupačnost, a onda na birou, a zapravo ispred biroa sam doživjela sledeću rečenicu. Pa ja ne mogu da se zaposlim, evo završila fakultet, još vidi sad ovo u kolicima, ovde mi se gura. Stvarno ne mogu da shvatim, joj Bože. I devojka je tako pisala, onda sam ja okrenula telefon, popričala sa njom, ona je plakala, plakala sam i ja i rekla je, ja znam da problem imaju i mladi bez invaliditeta kada je zapošljavanje u pitanju, ja znam i sve. A da li znaju koliko je napora bilo potrebno i kako sve diskriminaciju sam trpela i šta mi se sve dešavalo? Šta vama govore mladi kada su ne samo u nasilju, ljudi prepoznaju samo fizičko nasilje. Znači, on me tuko, neću više trpim. Ovo je 15 godina kuće. A šta je sa ovim drugim? Ali ovim drugima ove uvrede, da, uvrede, vređanja, ponižavanja, to nekako kao da je a priori okej, samo zato što ima invaliditet, pa on ne bi meni to rekao da ja nisam u kolicima ili nisam slepa ili tako dalje. Jako teško je prepoznati, mislim da učiti žene da sve što on neko kaže, a vama se ne dopada i ružno je, da je to u stvari nasilje i da to ne treba da se toleriše. Prosto mladi su sada malo drugačiji nego moja generacija. Sad je to drčno, buni se. I to je malo drugačije u Beogradu i u gradovima. Kada su mladi u selima, zabačenim mestima, onda je to jako teška priča. Onda kad pomisli da neko ima 19 godina, a nije iz kuće izašao 7-8, onda je to jako tužno i nema mogućnosti
Mislim, tačno je da mladi bez invaliditeta nemaju posao, nemaju neku satisfakciju, ali imaju mnogo, mnogo, mnogo više mogućnosti nego mladi sa invaliditetom. I to je ono što nas razlikuje. Kad bismo imali iste mogućnosti, onda već to ne bi bila neka drugačija priča. Ovo je malo, malo drugačije. Ne znam da li je ovo naslov možda nekog već drugog projekta da je ovo je malo drugačije, ali verujem u ono što radi vaš tim u svim organizacijama koji čine baš ovu priču iz kruga. Ja, Lepojka, sada samo za kraj mogu da se zahvalim i da odgovorim na ono pitanje. Da, već jedna od sljedećih emisija obavestit ćemo vas. Idite na sajt organizacije iz kruga, pogledajte šta je sa tim pregledima ginekološkim i sve ostalo. Jeste, to je pokretala ova organizacija, a vi iz drugih gradova kao Valjevo, Kruševac, slobodno se obratite organizaciji i verujem da ćete dobiti prave upute kako da takav isti program pokrenete kroz vaš rad u vašem gradu. Lepojka, mnogo hvala. Molim, ja bih iskoristila zaista da pozovem žene da dođu u Sredačko 2, da se družimo, da napravimo kreativne radionice, da radimo na časopisu, da radimo svi zajedno neke nove ideje, da nas vide, a ne samo tebe i menicog. Da, kao pre neki dan u ustanovi kulture Vuk. Znači, izvolite, Sredačka 2, kad god, tu smo na raspolaganju. Ako nije jedna, druga je tu. Ako smo obe ovde, verujte, imamo dobre timove. Ja samo molim, i ovo po prvi put radim, i izvinjavam se ako sada budem izletela našim divnim kamermanima ovde, ali da li se lepo vidi ovaj krug iza mene? Kada smo radili i kreirali priču, evo ovo je 11. godina, 10 godina emisije, upravo smo pokušali da kroz ovaj simbol plavog, kao neba, i kao znaka slobode i simbola objasnimo taj krug koji držimo. Moramo da izađemo iz kruga koji je začaran i koji je ponekad veoma negativan, kako za nas, osobe sa invaliditetom, žene u nasilju, dece, mladih i svih, moramo sami da izađemo iz toga. Posle ovakvih razgovora, poziva, SOS telefona, ako opet mislite da nemate snage i vratite se u nasilje, mnogo ćete izgubiti. Ali svaki vaš mali ovakav korak, pa bare mi da okrenete broj, već ste 50% učinili za vas. Predivna je ona situacija kada se osjećate beskrajno ostvarenim. A verujte mi da jaka žena može uvek da postane još jača ako ima prijatelji. Upravo ste ovde bili da poslušate kako to rade vaši najbolji prijatelji. A tu je vaš Studio B i organizacija iz kruga koja će biti tu da vam pomogne i pruži tu ruku.